Petu sezonu Zadruge definitivno je obeležio turbulentni raspad braka Dejana i Dalile Dragojević. Mnogi gledaoci su razvijali teorije zavere zašto se njih dvoje nisu razveli odmah po izlasku iz realitija. Jedni su mislili da su sve uradili planski, dok su drugi bili pri stavu da se oni dalje nada pomirenju. Kao bomba odjeknula je vest da su se njih dvoje danas u Rumi zvanično razveli. Dragojević nije krio da mu je laknulo jer je skinuo taj teret sa leđa. Povodom njihovog razvoda za Pink RS oglasila se njegova majka Biljana Dragojević, sa kojom Dejan punih 5 godina nije razgovarao zbog Dalile. Dugo smo čekali taj 14. februar da se Dejan zvanično razvede. Znali smo da će to biti danas definitivno, nema šta drugo. Srećna sam, slavimo, ja sam bila na poslu kad su mi javili. Odmah sam častila sve u salonu, rekla je Biljana.